U zadatku broj 24 prvi put ćemo predstaviti jedno kolo električne struje. U zadatku sa pražnjenjem električnog kondenzatora došlo do oslobađanja toplote na otporniku, a struja je bila vrlo kratkotrajna. Ako želimo da struja teče konstantno dug vremenski period, moramo da vežemo u kolo električni izvor. To je dato na ovoj slici jedno jednostavno električno kolo. Ovo je jedan akumulator. U njima se pomenute mogućnosti postižu hemijskim reakcijama ili elektromagnetnom indukcijom, o čemu će biti reči kasnije. Na krajima akumulatora na slici napon će uvek biti isti, na primjer 2 volta, i tada teče struja kroz vezani provodnik za koji smo pretpostavili da nije suviše uskog preseka. To je ovaj provodnik ovdje. Mi smo ga spojili u tačkama D i F. Znači ovaj provodnik smo spojili sa akumulatorom i sa ampermetrom u tačkama D i F. Ako je provodnik homogen i konstantnog preseka, može se pisati da je napon jednak jačina električnog polja puta dužina provodnika. Napon na voltmetru je konstantan i struja će se stalno održavati. Prema ovom zakonu I je jednako U kroz R. R je otpor i ovaj zakon je izveden empirijski, sve u nekim slučajevima kada je znatno komplikovaniji, može se reći da skoro uvek se koristi. R je otpor provodnika na kome je napon U.